Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić je na svečanosti povodom dodele odlikovanja zaslužnim pojedincima i institucijama istakao da je Sretenje naš bukvar i čitanka, vreme preispitivanja, vreme jedinstva našeg naroda ma gde da živi. On je podsjetio da je to dan kada je vožd Karađorđe Petrović podigao ustanak za oslobođenje od Turaka, ali i dan kada je, zahvaljujući knjazu Milošu Obrenoviću i Dimitriju Davidoviću, Srbija donela moderan i liberalan vanvremenski ustav ispred svog vremena. Danas je veliki dan za Srbiju. Njen dan, naš nacionalni praznik. Dan kada se rađala moderna srpska država. Dan kada je veliki vožd, a narodni čovek, Crni Đorđe, podigao ustanak protiv Turaka, ali dan kada je, zahvaljujući Milošu Velikom i Dimitriju Davidoviću, Srbija donela moderan i liberalan ustav, vanvremenski, ili bolje rečeno, ustav ispred svog vremena. Zato smo danas ponosni na svoju prošlost, na svoje pretke, ali gledajući u njih, zagledani smo i spremni da radimo za budućnost našeg naroda i naše dece. Danas, 40 dana posle Božića, mi slavimo Sretenje, najvažniji datum u istorijskom, političkom i verskom kalendaru naše lepe Srbije. Sretenje je za nas Srbe i bukvar i čitanka, vreme preispitivanja, vreme jedinstva našeg naroda, ma gde da živi, u Srbiji, Srpskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Hrvatskoj, Severnoj Makedoniji, Sloveniji, Nemačkoj, Austriji, Švajcarskoj, Rusiji, Australiji, Americi. Ukazom predsednika Republike Srbije povodom Dana državnosti odlikovano je 164 pojedinca, ustanova i udruženja. Za vas, pošto primite ordenje i odlikovanja, dolazi vreme još veće odgovornosti. Vi ćete na svakom mestu biti primer dobroj, pristojnoj i uspešnoj Srbiji. I život će vam biti još komplikovaniji. Isto tako bit ćete uzor generacijama koje dolaze. Jer život vredi ne onoliko koliko ste u njemu uživali, već šta ste uradili i svoje zemlji i narodu ostavili. Vi ste dokazali ono što je još čuveni Churchill govorio, da su ta velika dela jednostavna i da mogu da stanu u samo jednu ili nekoliko reči. Sloboda, pravda, čast, dužnost, milost, nada. I na sve to ja imam samo da dodam, nisu te reči same po sebi velike. Velikim ste ih vi načinili. I Srbija vam je na tome večno zahvalna. I vama koji ste njenu kulturu i našu umetnost proslavili po svetu. I vama divni lekari koji ste se svakoga dana borili, neki su i mnogi živote izgubili, ali i vama koji ste danas ovde i koji ćete nastaviti da se borite za živote naših građana, za živote naših ljudi. I Srbija to nikada neće da zaboravi i bit će vam uvek zahvalna. Srbija koja danas podiže glavu, Srbija ponosa i uspeha, Srbija mira i više od svega i pre svega Srbija slobode. Srećan praznik, živela Srbija. U ime odlikovanih prisutnima se obratio reditelj Emir Kusturica, koji je odlikovan Sretenjskim ordenom prvog stepena, a današnju svečanost upotpunio je i nastup članova umetničkog ansambla Ministarstva odbrane Stanislav Binički.